Manifestacija Sremski ručak čobanski ima niz propratnih događaja. Jedan od njih je izbor za najlepšu čobanicu, koji se održava već 9 godina za redom. Proteklog vikenda održan je u Domu kulture u Bačincima. U takmičenju učestvovalo je 19 devojaka iz Šidske opštine, kao i iz Bosne i Hercegovine. Žiri se sastojao iz 3 člana, Smiljka Radeljević, Marija Čolić i Stefan Krivošija, koji je imao najteži zadatak da odluči koja devojka je mis. Bilo je izuzetno teško, devojke su sve bile prelepe. Žiri je imao jako težak izbor da napravi, kao što sam rekao, da se mi pitamo, sve bi dobile prvo mesto, ali kad se nije moglo tako uraditi, morali smo da izaberemo 3 najlepše. Tu su određivale samo sitnice, gledalo se sve, gledalo se nošnja kakva je, kako im stoji i sam izgled devojke. I tu sam se sa žirijom konsultovao i posle određenog vremena smo došli na jednoglasnu odluku da te pobjednice budu baš one. Na kraju je doneta jednoglasna odluka. Prema procenama žirija, druga pratilja je Dragana Nedić iz Posuta, prva pratilja je Suzana Popović iz Bačinaca i mis čobanica Vladana Timić iz Velinog Sela. Prvi put učestvujem na ovoj manifestaciji, ovo je za mene veoma lijep događaj. Nikako se skoro nisam nadala ovoj nagradi, potajno je postojala mala nada, ali zaista, znači, nisam očekivala. Pored izbora za najlepšu čobanicu, nedavno je održano takmičenje i za najlepše dvorište u Bačincima i na ovoj večeri proglašeni su pobednici. Prema komisiji koja je ocenjivala, treće mesto osvojila je Olenka Kiš, drugo mesto Jovanović Anđa i prvo mesto Đuja Kalinić. Do sad sam učestvovala 2 puta, prošle godine smo osvojili, treće mesto, a sad sam stvarno iznenađena i ne mogu vam opisati, baš sam onako iznenađena za prvo mesto, jako mi je drago, puno mi znači, za treću nagradu što sam dobila cveće, mnogo sam ukrasila moje dvorište i nadam se da ću i do godine sa ovom prvom nagradom još više ukrasti dvorište. Članovi kulturno-umetničkih društava iz Bosuta Martinaca i Velinog Sela posebno su uveličali veče sa svojom igrom i pesmom.